u ovom prvom panelu smo videli neke zanimljive stvari, a u ovom delu okruglog stola ćemo pričati o nekom, odnosno o nama. Ja sad se guram među računovođe, jel da? O tome kakvo je stanje, da li ima nekih primjera iz prakse, ovoga svega što smo čuli, ovo je prilično inovativno, i kakva nam je budućnost. Eto, to je neka tema našeg okruglog stola. Ono što je meni zanimljivo kad već pričamo o računovodstvu, je jedan malo pre video klip gde računovođa, pored svog posla, ima jedan monitor, ako ste primetili, na kome je video nadzor. Je li tako? Pa ono, kao u trendu neka sve računovođa radi, onda kad već sedi tu neka gleda i sigurnosne kamere, da li neko provaljuje u firmu. Ne znam da li ste primetili to, ali možda će biti snimak pa ćete moći da detaljnije to pogledate. Hvala Data Labu na pozivu da bude moderator ovog okruglog stola. Očigledno mi to do sada bar dobro ide. A možda su i pitanja onako malo zanimljivije, pa ćemo vidjeti kako dalje. Tema je digitalizacija, moram da pročitam, pošto je dosta ovako dugačka, digitalizacija, trendovi u računovodstvu i najveći izazovi u 2020. godini i budućnosti. U tom smislu da vidimo kako je stanje kod nas, možda neka iskustva iz sveta, i da vidimo da li će i kakve promene digitalizacija doneti u svet računovodstva. Šta nas očekuje u budućnosti, a možda da počnemo sa tim kako je sada, jer to je nešto što je naša realnost, a do budućnosti treba tek da stignemo. Pa ja bih počeo od dama, tako da pitanje za Draganu Marić, možda, ajde, kako uopšte razumeti tu digitalnu transformaciju, tu promenu na digitalno poslovanje iz ugla računovodstvenih agencija i zašto uopšte moramo da razmišljamo o toj digitalizaciji? Pa, kao prvo da se zahvalim Data Labu na pozivu. Pa ovako, ja moram da budem iskrena, kao što sam i uvek, pa neko mi zameri, neko ne, ali digitalizacija već dugo postoji u svetu računovođa. Unazad možda 25-30 godina više ne radimo ručno, ne radimo završne ručno, ne radimo robne kartice ručno, što je bilo jednog trenutka, to jest do tada je bio pakao. Međutim, mislim da knjigovođe koriste programe samo zato što moraju, a da su za sve drugo malo manje, da kažem, IT pismene, za Word, za Excel i tako dalje. Znači, iskreno, koriste zato što moraju i zato što je, naravno, Poreska uprava sama 2013. godine, kao što znamo mi svi, potekao je, to jest počeo je portal e-porezi za predaju PDV i plata i, naravno, 2015. godine APR za predaju finansijskih izveštaja. Tako da računovođe jesu u digitalizaciji, ali mislim da moraju malo više da se potrude, da se malo više IT edukuju kako bi stigli Evropu, a kamoli još i svet. Hvala, Dragana. Nataša, koje promene ti uočavaš kao, ovu možda posledicu isforsirane digitalizacije, kod, da kažem, vas, a i kod vaših klijenata? Jel uopšte klijenti primećuju da se tu nešto dešava? Moram da se složim sa Draganom i da kažem da smo mi već, mislim na moju kompaniju i partnere Data Laba, hvala na pozivu danas na ovom skupu, već u 5. godini digitalizacije, u smislu da smo uveli, da smo na tragu velikih, odnosno započeli velike inovacije vezano za to, što u našoj kompaniji, što i među našim klijentima. Zapravo, kako Dragana kaže, možda je to negde osnovni problem svega toga da se prvo naviknemo da budemo IT pismeni. S tim u vezi moramo krenuti od nas samih, a onda primjenjivati to i na klijente zarad nekog, ajde da kažemo, boljeg i funkcionalnijeg rada svih nas. S tim u vezi odlučili smo se da se bavimo klijentima koji su prevashodno velike proizvodne kompanije. Videli smo u njima potencijalni interes da bolje saradnje, gde možemo
implementirati sve naše automatizovane procese koje smo, kažem, počeli da uvodimo još pre 5 godina. To nam omogućava da budemo fleksibilni u našem radu, da naše evidencije budu precizne, tačne i da nećete verovati, vodimo kompanije koje imaju i preko 500 zaposlenih. Neverovatna je stvar da, ajde ako pričamo o tome, prosto dotaći ćemo se posle te teme, ali mislim da uz ovakva ERP rešenja kao što je Panteon, računovođa kao fizičko lice prosto negde bledi u nekoj sadašnjici i u ovom dobu digitalizacije, da se moramo potpuno IT opismeniti i prebaciti fokus na neke šire stvari. Kad to pričam, mislim na kompletno računovodstvo i kompleksno, da se posvetimo malo više temi poreskih zakona, pravilnih evidencija u okviru toga i da budemo jedan moderni knjigovođa savremenog veka. Hvala, Nataša. Ohrabruješ nas ovim tvojim govorom. A evo pitanje za Slobu. Nataša je pomenula ovu kao neku tradicionalnu knjigovodstvenu funkciju. Evo. Pa evo, mene zanima šta bi to bilo i kako to možda nestaje iz dnevnih poslova ili možda još uvek ne. Evo, kako ti vidiš tu stvar? Pa sa jedne strane, neminovno ono Pantarej, što od uvek ide, sve teče, sve se menja, pa tako i knjigovođe i računovođe. Međutim, ova digitalna transformacija, ovo što nam se sada dešava, reče Nataša, blede knjigovođe. Pa ja bih rekao, da, neki blede, ali ovo prilika isto tako i da knjigovođe zasijaju. Baš zbog te promene. Da se fokus pomeri sa onog tipičnog knjigovodstva, odnosno evidentiranja samo promena, šta se desilo, evo da mi to zapišemo, to su neke izveštaje i oni što se daju i kraj priče. Da se njihov posao premesti na fokus tog posla, na suštinu, odnosno da knjigovođe od evidentičara, od nekoga ko je, ajde kažem, post festum, onaj upoznat sa svim šta se dešava u kompaniji, da postane ključna osoba koja će pružati informacije, odnosno insight u predviđanja, biti uključen u proces planiranja, ko će čak u neku ruku i donekle usmeravati menadžment kompanije na koju stranu će da ide. Tako da ova digitalizacija mislim da samo pojačava tu promenu, odnosno taj fokus, premeštanje fokusa sa one evidentičarske funkcije na neku suštinsku funkciju koju je trebao računovođa od starta i da ima, a nije do sada imao. Hvala, Slobo. Da, nadam se da će to biti budućnost. Htjeli mi ili ne, hoće, to dolazi. Pa ja se ne bi baš složila, ali sad. Da, evo, baš... Ćemo se ovde za 20 godina, pa ćemo... Pošto se, baš je sad dobar šlagvor za Draganu, pošto se ne slaže, da vidimo koliko to slepo praćenje trendova možda nas odvede od suštine, jel? Negde to je izazov sa kojim se i korisnici i računovođi, mislim, svi zajedno kao digitalno društvo, jel, susrećemo. Da. Pa nije da se ne slažem sa Slobom, ne slažem se u delu gde, dobro, on je malo rekao i za Natašu što je rekla da smo zamenljivi, to jest ne zamenljivi, nego da ćemo biti, da bledimo, pa da ti se zahvalim, pošto mi ne bledimo i knjigovođe nikada neće bledeti. Ja moram ljude, to jest da upoznam oni koji me ne poznaju, ja mnogo volim svoj posao i računovodstvo i uvek sam na strani računovođa i samim tim učestvovala sam u nekim, da kažem, programima, istraživanjem nekih programa. Svakako je da se ubrzava način unošenja, ali računovođa nije unosač podataka. To o čemu vi pričate, to rade moji radnici. Znači, ja ću ubrzati mojim radnicima, zaposlenim radnicima ću ubrzati posao, zato što neće koristiti recimo 10 minuta za unos računa, nego 2, i to je u redu, ali ono što je, da kažem, bitnije za računovođe jeste da ova automatizacija i digitalizacija je dobra, je savršena stvar za računovođe. Kažem računovođe, ne mislim na početnike, ne mislim na one koji su tek završili kurs ili fakultet ekonomski ili već koji nije ni bitno. Mislim na računovođe sa minimumom 10 godina, 10 do 15 godina iskustva. Takvom računovođi, koga možemo nazvati računovođom, njemu je digitalizacija i automatizacija savršena stvar.
Jer ako treba da radim završne analize, izveštaje, meni je digitalizacija super i automatizacija. Ali za zaposlene radnike i za početnike, one na koje sam ja, baš sam pričala Miodrago, posebno bolećiva, radim i kao predavač u Privrednoj komori Srbije, oni svi misle kad završe kurs da će naći dobar program, automatizovan i da će postati knjigovođe. E pa tako to ne može u knjigovodstvenom svetu. Dug je put da knjigovođa izbledi i videla sam, imate i ovo, učestvovala sam u ovom jednom programu španskom koji ima sad Data Lab, sad sam videla da to radite, ovo skeniranje dokumenta i unošenje u KUF i KIF. Naravno, tu treba samo da bude kompatibilan sa programom. Svakako i kada se uveze dokument, knjigovođa ili taj unosač podataka mora da ga pregleda, koji član zakona, ali tako PDV, da li sme, da li ne sme, tako da knjigovođe ne blede. I pre nekih 2 godine je izašao isto jednom nesrećnom časopisu, izašao je tekst kako su knjigovođe zamenljiva kategorija i za 10 godina nećemo više ni postojati. Kako tako ide dobro digitalizacija, da će ti tako osmisliti dobro da mi više nećemo ni postojati. Tako da apsolutno se ne slažem i uvek stojim na strani računovođa i jesam, da kažem, donekle IT pismena i jako volim što i učestvujem u svemu ovome danas. Dakle, tehnologija neće zameniti znanje i iskustvo, jel? Da, mogu da se složim sa tim, a to bar dok ne dođemo do veštačke inteligencije. Da ubacim samo temu za dalje razmišljanje. Nataša, se iz tvog ugla ovo ima smisla ili da kažemo ma samo digitalizacija, idemo napred i... Ima svakako, ko sme da se suprotstavi o ekipi tamo knjigovođa, poreski savjetnici su već malo u zaseni. Ali šalu na stranu, šta je bila poenta onog što sam htela kažem, a to je da prosto u 4. smo fazi industrijske revolucije, digitalizacije, prosto nas vodi nekoj širini koje moramo svi da težimo. U tom smislu knjigovođa kao obrađivač dokumenta ili nekog podatka više nije nešto što je suštinska potreba sada u našem modernom svetu. Citirala bi Cervantesa koji kaže biti spreman znači već pola pobede. I to je ono što bih sad, ako mi dopustiš, uvela temu dalje. Kao što je Dragana pomenula, od 2014. godine sa aktivacijom e-portala Poreske uprave značajne promene su se desile i u našem svetu i prosto sve to bio razlog i promena zakona, poreskih zakona, kad kažem zakona mislim na to i drugih koje nas vode tom nekom modernizacije. Međutim, nije sve tako jednostavno. Proces digitalizacije u Srbiji, a evo, pričat ćemo kasnije kako to izgleda i malo dalje van granica Srbije, je jedan naporan proces kojeg svi moramo da budemo svesni, maksimalno da damo sebe u tome svemu, ali ono što bih sada htela da istaknem, to je konkretno ako govorimo o radu e-portala i evo, svedoci smo da više ne postoji praktično jedan dokument koji mi predajemo u bilo kom drugom obliku osim u elektronskom, ali u želji da sve bude tako savršeno i da galopnim koracima skačemo dalje, zaboravili smo možda ili nismo dovoljno svesni nekog user experience-a u tome svemu, a najbolji feedback tome svemu daće upravo knjigovođe i računovođe koje rade sa portalom Poreske uprave, čuvena slika 504-ke, nećemo je dalje objašnjavati, svi smo svesni toga, ali moram da ukažem na činjenicu da su mnoge kolege imale dodira sa sudskim organima vezano zbog ne njihovih grešaka, zbog nemogućnosti rada na portalu. Isto tako imamo izmene sada koje izmenom zakona o reviziji i računovodstvu uveli smo elektronsko sanduče na portal e-poreza i tu smo malo propustili činjenicu da poreski obveznici ne mogu sedeti 24 sata ispred računara i čekati kada će poreski organ da isporuči poreski akt, rešenje ili bilo šta drugo na portal.
Navešću primer dobre prakse u zemlji sa kojom dosta sarađujem, to je Slovenija. Oni malo prednjače u odnosu na nas, ali ajde, ako već prepisujemo iz nekih poznatih škola, onda možemo da se ugledamo na neke kod kojih to zaista dobro ide. Primera radi, ako govorimo o elektronskom sandučetu, dakle, danom dostavljanja poreskog akta poreskom obvezniku smatra se dan kada poreski obveznik svojim digitalnim potpisom preuzme takav akt iz elektronskog sandučeta. Ukoliko se to ne desi u roku od 15 dana, smatra se da je zapravo poreski akt dostavljen. Mi smo pokrenuli inicijativu u okviru radne grupe pri Ministarstvu finansija i, ajde da kažem, načeli smo jednu temu koja zaista mnogo gađa našu privredu. Konkretno, ako pričam sad o tome, preduzetnike, jer se ova tema sada malo više na njih odnosi, dok ne zaživi sve to i za sva ostala pravna lica. Dakle, da sagledamo suštinu, da moramo malo biti fleksibilniji sa tim rokovima i ako želimo zaista da ova digitalizacija ima neki napredak u našoj zemlji, moramo videti kakav odjek to ima u stvarnom životu, u primjeni i ići putem dobrih promjena. Jel? Hvala ti, Nataša, ovo je zaista korisno i otvorila si mnoge teme, mračne strane digitalizacije. Sve zavisi od, naravno, izvedbe. Što me dovodi do gospodina Tatića i ovih novih promjena u vezi sa izdavanjem elektronskih računa. Tu se još uvek ovako lome koplja i mislim da i prošle godine jedna od tema na Panton konferenciji bilo to elektronsko poslovanje, izdavanje elektronskih računa i tako dalje. I sad tu se lome koplja, je li to dozvoljeno, je li nije, od kad treba, ko će morati i tako dalje. Kakve su neki propisi na tu temu? Koplja su slomljena prošle godine kada je donet novi zakon o računovodstvu i to jeste bilo dosta iznenađujuće za većinu. Dakle, tim zakonom jeste propisano da počeo od 1. januara 2022. godine do duše, dakle sa odloženim rokom početka primene, će postojati obaveza da se u odnosu u toj poslovnoj komunikaciji između pravnih lica i preduzetnika fakture izdaju isključivo u elektronskom obliku, odnosno obavezno u elektronskom obliku, ne isključivo, u smislu da zakon jeste propisao da postoji obaveza izdavanja u elektronskom obliku, ali prema našem shvatanju nije zabranjeno da se i od 22. godine fakture izdaju u papiru. Ali je, kako je sada to propisano, bit će obavezno izdavanje u elektronskom obliku. Sada, po nekom nepisanom pravilu sa našim propisima, kad god se nešto propiše, ali sa odloženim rokom, kako se taj rok približava, onda zakonodavac i drugi državni organi postanu svesni da verovatno još uvek nismo svi spremni za primjenu takvog rešenja, što znači da nije isključeno da će, kako se budemo bližili tom 1. januaru 2022. godine, da će možda doći do izmene zakona, mada se nadamo, verovatno mnogi, da će taj zakon i zbog drugih razloga da se menja pre nego što počne primjena nekih drugih, još gorih rešenja u tom novom zakonu o računovodstvu. Sada, što se tiče tih elektronskih stvari, tu je, bilo je, kažem, iznenađujuće za nas da se nijotkuda zakonom o računovodstvu samo uređuje takva obaveza, imajući u vidu da se računi, pre svega, a i brojna druga dokumenta uglavnom izdaju na osnovu drugih zakona, pre svega zakona o PDV-u, kada je reč o prometu dobara i usluga. I u tom smislu, mi smo i kada smo komentarisali u našem časopisu taj zakon, naveli da mislimo da je zakone trebalo sinhronizovati, u smislu da, ako je to opredeljenje države, da se onda istovremeno takve stvari propišu u svim relevantnim propisima. Jer, kažem, zakon o računovodstvu načelno se bavi određenim stvarima, ali sam čin izdavanja i obaveza izdavanja računa je prvenstveno propisano zakonom o PDV-u, imati zakon o trgovini, zakon o zaštiti potrošača, zakon o obligacionim odnosima i tako dalje. Inače, u zakonu o trgovini, koji je izazivao pažnju od pre nekoliko meseci kada je počeo da se primenjuje kao nov,
izazivao je pažnju u delu gde zakon propisuje da robu koja se isporučuje mora da prati odgovarajuća isprava, što je i ranije bilo propisano, nije ništa sporno, ali je novim zakonom propisana sadržina tog dokumenta koja se donekle razlikuje u odnosu na propise o PDV-u. I inače je i tim zakonom u tom članu 29 propisano da te isprave ne moraju da budu samo u papiru, nego mogu da budu i u elektronskom obliku. I sad ne znam u kojoj meri je to već zaživelo kod trgovaca, ali bilo je jedno mišljenje Ministarstva trgovine o tome da robu može da prati isprava koja se nalazi u tabletu. Dakle, tu je pretpostavka da će vozač koji prevozi robu umesto lista papira da ima tablet u okviru kojeg će se nalaziti dokument koji prati tu robu. Mi smo na našim treninzima imali komentare pojedinih velikih kompanija u smislu da oni to vrlo uspešno primenjuju, ali ne verujem da je to baš zaživelo u nekoj većoj meri, ali mislim da ako se zadrži ta tendencija da se u potpunosti pređe na elektronske fakture i na ostalo dokumenta, mislim da je neminovno da će pre ili kasnije i ostali učesnici na tržištu primenjivati takav pristup. Hvala. Zanimljiva tema i mislim da možda bi mogli i da nju prođemo od Slobe, pa neki kraći komentar. Koliko zapravo ti nesinhronizovani propisi koje se često dešavaju utiču na rad i knjigovodstvene agencije ili računovodstvene agencije, kako ko voli da se zove. To mora da nekako sredimo, da dobijemo jedinstven naziv. Pružalac računovodstvenih usluga. Pružalac računovodstvenih usluga, da. Kako na vas utiče na vaš rad? Pa ni mi nismo svet za sebe koji postoji nezavisno od svih drugih. Znači, kao što i na drugi utiče i drugima pravi probleme u praksi, tako isto i nama pravi probleme u praksi. Posebno što smo mi prvi na udaru najčešće, jer se klijenti, odnosno poreski obveznici, u principu prvo svojim računovođama obraćaju kada, kako ovo treba da se uradi, tumačenje, mi smo onaj prvi zid koji treba da im neku informaciju pružimo i ako mi nemamo, onda sve dalje kao kula od karata pada. Zbog toga smo trebali bi, ova digitalizacija je vrlo širok pojam, svugde ima, na sve strane, pojavljuje se, moramo krenuti i mi u tom smeru, moramo i mi da je koristimo, ali mislim da je bolja varijanta pripremljena u celu tu priču ići, a ne ovo što je kolega Tatić pominjao, da kako se približava rok, mi tako očekujemo odlaganje tih rokova, jer tek onda neko počne da razmišlja o tome šta je suštinski tim propisom uređeno i kako bi to trebalo u praksi da izgleda. Do tog momenta niko se ne bavi praksom, svi pričaju samo o teoriji, na papiru to lepo izgleda, ali hajde da vidimo da li to stvarno tako funkcioniše. I ti primeri koji su sa vozačima koji idu sa tabletima, odnosno sa tablet računarima, pa onda nose otpremnice u njima, opet to na papiru lepo zvuči, ali da ne izlazimo na ulicu pa da zaustavljamo kamione da vidimo ko ima tablet i šta je u njemu. Tako da idemo polako, ali sigurno. Mislim da bi ipak trebalo ići malo sporim tempom, što je Nataša isto pomenula, da brzina je u toj priči isto tako važna koliko i suština sama. Što je brzo, to je i kuso. Upravo. Sad, članice URIX-a ima ih dosta. Kako reaguju na ovu digitalizaciju? Koliko brzo zapravo ili sporo ulaze u ceo taj proces i opet koliko se kolju sa ovim propisima i sa svim tim? Pa, što se tiče URIX-a, za one koji ne znaju, jako mlado udruženje, u junu će biti 2 godine, URIX je skraćenica Udruženja računovođe knjigovođa Srbije. Sad, što se tiče digitalizacije, opet da budem iskrena, mislim da kod nas ide to sporije. Znači da se vratim opet na onaj početak gde sam pričala o računovođama, nažalost, ali nije to greška ni računovođa toliko. Mnogo programa ima, mnogo softvera. Mislim da je tržište jako veliko i uglavnom računovođe koji kreću tek u svoj
znači, da kažem, posao računovođe, otvaraju agencije ili ne otvaraju odmah i tako dalje, da ne ulazim sad u to. Uglavnom, biraju zbog finansija, biraju jeftinije programe, što neki put i nije dobro rešenje. Za ove malo skuplje nemaju novca i onda ne znaju da se odluče. Sad, šta radi Urix, osim svega ostalog što radi, jeste kad nam se obrate putem maila, uvek neko od naših administratora im odgovori na mail, ali kako? Pitanje je, recimo, koji je najbolji računovodstveni program? Sad, pošto nas ima, recimo, 15 aktivnih udruženja, samo na upravnom odboru 11, svi koristimo različite programe. Znači, nas 11 u upravnom odboru, 11 računovodstvenih programa i sad kako nekome reći taj program jer svako svog konja hvali, ili tako? Onda mi napišemo spisak i obavezno kažemo da postoje demo verzije, hvala Bogu sada, za svaki program mesec dana, pa probaju pa se sami odlučuju na osnovu i kvaliteta i cene i svega ostalog. A pretplaćeni ste i na različite časove. Naravno. Naravno da smo pretplaćeni, tako je. Pogrešno što Kolika je, Nataša, koliko je, evo sad se otvaraju tema za temu i to su već neki praktični primjeri možda i te digitalizacije, koja ja vidim, tu je ključna reč neka saradnja između svih učesnika u tom nizu, i IT kompanija, odnosno softveraša, i računovođa, i poreskih savjetnika, deljenje znanja, konstantna edukacija. Šta tu još može bolje da se uradi ili šta vi radite u praksi da možda nateramo sve zajedno da budemo još bolji u ovoj celoj? Ne što mi se čini smo zasranili na neku mračnu stranu, pa hoću da vratim loptu na pozitivne primjere. Pa činjenica je da jednostavno ili smo se osvestili ili nismo. Pojedinac više ne može ništa sam da uradi. Apsolutno iz ugla moje kompanije priča izgleda ovako. U timu je čovek koji je zadatak, da kažem, da prati bankarske trendove i vodi taj deo priče vezano sa klijentima. U timu je advokat i u timu su računovođe i poreski savjetnici. Znači, bez kompleksnosti u tom smislu mi apsolutno ne možemo da očekujemo nikakve rezultate, a kamoli dugoročne. Obzirom da svi mi ovde imamo kompanije i svako iz svog ugla pokušava, da kažem, ostvari najbolje i ostvaruje najbolje rezultate zapravo, šta je glavni cilj? Da smo ujedinjeni i da dajemo doprinos maksimalan. Prvenstveno profesiji. Kad to kažem, na prvom mestu mislim na jednu opštu edukaciju koja nam je potrebna. Igore, to je tvoja tema i hvala ti što nam toliko puno znanja prenosiš na tvojim seminarima. Ali opet kažem, imamo dosta izmena zakona koji prosto nas uvode u tu priču. Evo, budući registar računovodstvenih firmi koji prepisali mi to iz nekih tuđih zakona ili ne, činjenica koja sređuje naš sistem koji je bio i ovakav i onakav, ali generalno brze promene koje moramo svi da ispratimo, znači jedna opšta edukacija koja mislim da nam svima treba, na stranu samo Mišo IT edukacija, imamo mi posla još da se bavimo nekim zakonima ovde i da promene su brze, treba ih sve ispratiti i prosto ja ne vidim kako je uopšte moguće da u nekom malom timu ljudi neka priča bude kvalitetna. Eto, tako da. Hvala, Nataša. Ajde ovako da vidimo neke, šta ja znam, još, kad razmišljamo o digitalizaciji, to se vraćam sad na pitanje razmišljanja, imaju li zaista, vi kao računovođe ste prirodno već digitalizovani, u manjoj ili u većoj meri, prosto morali da koristite programe ili hteli, jel tako, svejedno ih većina računovođa koristi. Ali i sad tu možemo da nađemo razne primere dobrih praksi. Koliko svako od vas pojedinačno može da utiče na svoje klijente da ih digitalizuje? Ova priča automatizacija skeniranja, pa se elektronska razmena dokumenta, znači smanjenje prekucavanja i te stvari. Koliko zapravo vi možete da ili imate uticaj na vaše klijente da ih s jedne strane naterate ili
pomognete im da uđu u tu digitalizaciju. Ili oni kažu, ma, evo ti papiri, baš me briga, ne zanima me digitalizacija. Evo, aj sad da vratimo krug na ovamo. Pa je ovako, pa kako ko? Kako se ko snađe, kako ko ima svoj način poslovanja i ostalo. Ako pričamo o svom primeru, imam klijente koji mi donose 1 puta nedeljno dokumentaciju, imam klijente koji skenirano šalju dokumentaciju, a imam recimo i klijente koje sam ja, da kažem, navela na tu digitalizaciju, to jest koji koriste moj program. To je najbolja varijanta, zato što ja onda radim svoj posao, znači računovođe, radim kontrolu, radim obračun zarada ili nekada i ne, PDV, finansijski izveštaj i tako dalje. Znači ne bavim se više papirologijom, ne bavim se unosom, ni moje zaposlene radnice ne unose, nego preko remote desktopa, znači se, da kažem, kačimo na njihov računar i radimo tako kontrolu. Sad, što se tiče manjih agencija, ovo robno koje se non stop pominja, Igor to najbolje zna i Nataša, vezano za vođenje robnog, da kažem, knjigovodstva u maloprodajim, veleprodajama i sve to što nam se dešavalo u poslednje godinu dana se promenilo, mislim 5 ili 6 zakona se promenilo, pa u skladu sa tim knjigovođe konstantno moraju da se edukuje dodatno i da prilagođavaju svoje programe. Evo sad, na primjer, ova osnovna sredstva koji još uvek ni jedan program, ja ne znam jeste smislili nešto. Smišljeno, dobro. U pripremi. U pripremi, znači kažem dobro da ni jedan... A funkcioniše li mora da se istestira? Dobro. Znači, konstantne izmene zakona i konstantne izmene programa i samim tim konstantna edukacija knjigovođa i konstantna edukacija tih klijenata. Znači, tako možemo da utičemo i dobra je stvar, recimo, ovi mini programčići, e-bar i ostalo koji su za ugostiteljstvo. Znači, knjigovođe više ne rade dosta stvari koje su radili, već klijenti to rade sami. Znači, najbolje ih uputiti i obučiti, bolje je obučiti klijente 6 meseci da rade u programu u kojem radite i vi, nego da se jurimo, da kažem, da se jurimo baš oko dokumentacije. Hvala, da, to ohrabruje, vidjet ćemo kako će biti u budućnosti. Vratit ćemo se na temu ovih novih propisa poreskih amortizacija i to ostavio bi to za kraj za gospodina Tatića, da nam malo prokomentariše celu tu situaciju, a pošto mislim da ćemo se truditi da ispoštujemo vreme, ne znam koliko još imamo, ali... Imamo još, jel? Dobro. Svojevremeno je bila neka priča da će većina računovođa veštačkom inteligencijom nestati nestati potrebe za njihovim poslom. Međutim, to se ni globalno, a ni lokalno ne dešava. Ipak te stvari, ono što smo već pričali, ostaju jako, jako bitne i mislim da će biti jako bitne i u budućnosti. Pa da vidimo kako u budućnosti, evo, ajde Natašu da pitamo ovo, kako vidi svoj posao u budućnosti? Da li je to samo tehnologija, kombinacija i kako ove početnike, postoji ta Facebook grupa sa ne znam ja koliko hiljada članova, 16.730. 16.000 članova, gde su pitanja i dalje, mislim da su ovde dosta njih i članovi, gde su pitanja i dalje dosta bazična, tipa kako da proknjižimo ovo, kako da proknjižimo, što je normalno, ima dosta početnika, ali ajde da kažemo kada će tema možda digitalizacije ovih svih stvari da dođe na red. Pa ću početi od Nataša ovaj put, da kaže kako vidi sebe i svoj posao i možda posao kolega računovođa u budućnosti, uzimajući ovo sve u obzir. Hvala Miša. Ja ovde moram da pomenem jednu organizaciju koja radi punom parom na usklađivanju sa, ajde da kažem, globalnom poreskom regulativom. U pitanju je Udruženje poreskih savjetnika Srbije, čiji sam član, a udruženje je inače član od prošle godine, skoro smo ušli u Udruženje poreskih savjetnika Evrope, ponosni smo članovi.
Organizacija CFE, Udruženja poreskih savjetnika Evrope, je jedan od delova organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj u okviru Evropske unije. I eto prilike da sa skorašnjeg sastanka u Briselu pre neki dan vam prenesem neke novine koje se odnose na digitalizaciju u Evropi i šire. Zabluda je da je Srbija daleko odatle. Trenutna je problematike, ajde da kažem i nešto na čemu će Fiskalni odbor Evrope i mi članovi koji smo deo tog tima imati težak zadatak da do kraja 2020. godine sprovedemo, a to su sledeće stvari. Evo ovako, prvo bih krenula, zanimljiva je priča, ali generalno odakle uopšte elektronski dokument koji je zakonom o reviziji računovodstvu i uvršten u Srbiji, zapravo biće od 1.1.2022. godine, Direktiva 2014-55 EU, oznake ne znače ništa, ali hoću da kažem da je Evropa ušla u ovo od 2014. godine. Samim tim, efekat domina primenjuje se na sve nas, bez obzira da li mi bili zemlje članice u okviru EU ili se tek spremamo da uđemo u to, ali jednostavno dolazi do toga da postaje zapravo nemoguće da vi funkcionišete negde izolovano, bez obzira bili pojedinac ili zemlja. S tim u vezi, druga važna stvar i drugi važan zadatak je porez na digitalne usluge, koji je sad goreća tema. Bili smo na obroncima, ako tako smem reći, trgovinskog rata između Francuske i Amerike. Recimo šta se dešava? Tu je alarmantna situacija na polju digitalnih usluga. Primjera radi, zemlje članice Evrope uvode samostalno poreze na to. Jedan od primjera je upravo pomenuta Francuska, koja je uvela porez od 3%. Amerika je ustala protiv toga uvođenjem nekakvih posebnih carinskih stopa koje bi više opterećivale uvoz robe iz Francuske. Zakomešala se cela stvar i na skorašnjem sastanku koji je bio u Davosu rešili su, dogovoreno je da se ne ide naravno u trgovinski rat koji bi izazvao posledice svima nama ovde, ali evo na čemu se radi i šta mora da bude usvojeno do kraja 2020. godine, to je sporazum u okviru OECD-a vezan za oporezivanje digitalnih usluga u Evropi. Kada to pričamo, ajde da kažem da nije svetlo samo na magnatima IT industrije, koji su se do sada oporezovali, a evo, na tu temu može Igor da kaže iz svog ugla kako priča stoji, ali znači do sada su se oporezovale samo znači po mestu svoje rezidentnosti. Šta je sada zadatak OECD-a da kroz izvesne projekte, ajde, neću mnogo o tome sada detaljisati, ali u pitanju su pilar 1 i pilar 2, stup 1 i stup 2, pronađe rešenje uz pomoć kojeg će znači da prevaziđe neka ograničenja inkluzivnog okvira. Inkluzivan okvir, to je jedan forum kojeg čine 132 zemlje, među kojima i Srbija. Tako da daleko od toga da mi nismo u Evropi, uključeni smo u sve što se dešava, ali činjenica je da treba da uradimo, da treba da se podvede pod zakonsku regulativu oporezivanje digitalnih kompanija zapravo na onim mestima gde oni stiču profit. Između toga, eto većeg prihoda u budžetu naše zemlje za nove inovativne propise. Tako i za sve one kompanije, znači koje su bez obzira koliko udaljene od Srbije, ali ovde rade. Kad to mislim na promet digitalnih usluga, imate online prodaju, imate digitalno oglašavanje, sve ostalo i to je jedna od stvari koje se moraju završiti do kraja ove godine. A kako će pružaoci računovodstvenih usluga da isprate sve te stvari koje tek dolaze, a još uvek negde nismo uspeli ni ove osnovne korake digitalizacije da pripremimo? Pa evo, to je ono što smo malo pre rekli. Konstantna edukacija i neprestana borba u tome da se edukujemo i da napredujemo u tome svemu.
Kako je Dragana pomenula, ako se dobro sećam, 6. decembra imali smo 15 izmena zakona koji su usvojeni u Srbiji, ali evo činjenica da ne dešava se to samo u Srbiji, dešava se i u Evropi, tek su kompleksne stvari tamo u koje ćemo isto biti uključeni. Evo recimo tu moram da pomenem iz ugla zakona o PDV-u koji je isto jedan od prioriteta za OECD u toku 2020. godine, u kojoj će isto tako i Srbija biti uključena. To je da ćemo biti u obavezi da u nekoj od zemalja članica registrujemo kancelariju koja će nas predstavljati u smislu poreskog zastupnika i na osnovu tog takozvanog kontaktnog mesta ćemo se oporezivati. Dakle, bez obzira što imamo firme koje su registrovane u Srbiji, ako radite sa Evropom, imate promet roba i usluga, svakako ćete morati da budete oporezovani na globalnom nivou. I na globalnom, pa to, ja se baš radujem tome. Računovođe, knjigovođe i svi ostali moraju... Zašto samo lokalno, bez veze da se oporezujemo, treba i globalno. Eto samo par primjera da nismo mi jedina zemlja koji stalno nešto menjaju, zaista se moramo svi uključiti u to i moramo se edukovati da bi mogli da prenesemo prave informacije svojim klijentima, da bi mogli da ih ispravno vodimo i da bi izbegli neke neprijatnosti. To nas čeka sve u budućnosti. Dragana, šta bi sad, evo, posle ove priče ti preporučila i mladim i starim knjigovođama, mislim, iskustveno gledano, kao neki put u digitalizaciju? Pa ja kad slušam Natašu, ja kao da gledam neki science fiction film, verujem da i ostane, pa da, zato što ono što ona radi, ona čime se bavi, ono što ona razume je daleko od onoga, od stvarne realnosti kako mi to jest računovođe živimo, od čega i živimo, znači nisi mi konfuzna. Nisi mi totalno konfuzna. Dobro je da se razumemo. Ne, mi se razumemo, jako te volim, ali verujem, čula sam da malo i komentarišu zato što nisi ti konfuzan, ne pričaš ti ništa što nije istina, ali tako pričaš kao da gledaš u budućnost. Jer ono što se dešava stvarno u agencijama, a verujem da kažem neskromno, da ja sam osoba koja sigurno ima najviše kontakta računovođa u celoj Srbiji, pa i van toga imamo kao URIX dosta kontakta i sa Hrvatskom i Bosnom. Znači, ja ne znam koliko hiljada računovođa poznajem i sa kojima komuniciram, što inbox, što telefon, što privatno. Stanje u Srbiji što se tiče računovođa je takvo da je sve što ti pričaš stvarno science fiction. Upravo to. Daleko od toga da ja to želim, opet kažem. Upravo to. To je, sada govorimo o suštini ovih tehnoloških promjena, ajde da kažem kod nas, to je jedan sukob onoga u šta moramo da uđemo i onoga zapravo gde jesmo. I poenta cele moje priče je da mi, ljudi koji vodimo računovodstvene firme i bavimo se pružanjem računovodstvenih usluga, zaista moramo da poradimo dobro na tome. Imamo težak zadatak, ako pričamo o Evropi, Srbija je na obroncima Evrope i daleko, što ti kažeš, daleko, ako pominjamo 2025, to da, ali način vođenja brige o klijentima kroz potpuno automatizovane sisteme, koji su jedino i mogući ako hoćemo da govorimo o nekom kvalitetnom radu, moramo da uključimo i to. Konkretno iz mog ugla najveći broj klijenata jesu kompanije koje samo imaju svoje predstavništvo u Srbiji ili ćerke firme, tako da nas zakoni Evrope mnogo interesuju, ali evo kažem, ne smemo dozvoliti da ostanemo neka ograničena teritorija. Moramo mi, vlasnici firmi, kompanija koji se bavimo, podići svest zaposlenih kod nas. Apsolutno, IT pismenost kao nešto što je pre par godina bilo, do pre par godina bilo je da, sećam se konkursa za posao, pa navodimo da je znanje rada na računaru potrebno. Apsolutno, ja ne znam od kolega da li iko od kolega to više stavlja u potrebne kvalifikacije, ali zaista kažem, imamo težak zadatak, moramo se prilagoditi svemu. Zahvaljujući ljudima iz Data Laba ja vidim svetlu budućnost u tome svemu i mogućnost da to sve brzo prihvatimo, a onda da i
sve ljude, odnosno naše saradnike. Ja se povedemo svakako uzdam u računovođe, pošto smo mi kao kameleoni. Mi se prilagođavamo svemu. Do pre 7 godina smo čekali po 3-4 sata u poreskim upravama da predamo jednu platu. Sada, onda je izašao portal, onda je bilo jao kakav portal, šta je sertifikat, pa smo se prilagodili i tome, i platama. A ono što je, mislim, najbitnije vezano za računovođe jeste država, koja ne samo što samo uređuje zakone, to smo već i pričali, već što njihovi portali koji bi trebali da funkcionišu savršeno ne funkcionišu. I to je ono što mi imamo problema, što imamo problema i sa porezima, i sa APR-om, i sa EPI-em i tako dalje. Znači, to je naš najveći, da kažem, problem. Tu moramo biti svi složni i vrlo, vrlo glasni. Ajde da kažem, inicijative svako od nas pokrenuo je iz ugla svojih udruženja, kompanije ili tako dalje, ali to ono što sam malo pregovorila, prosto user experience koji nam je potreban da bismo dali povratnu informaciju šta nam to zapravo smeta. Nije problem ući u nove zakone, naučiti nove, prosto sprovesti primjenu izvesnih promjena zakona kroz praksu, ali jednostavno moramo objasniti drugoj strani da sistem mora biti stabilan. Ti, Dragana, si u tome za završne račune posebno uključena, tako da svake godine se nadamo... To je samo jedan primer kako naša, da kažem, mogu da kažem državna institucija, APR funkcioniše, da je 2015. godine se pojavljuje aplikacija u kojoj treba da radimo, ne postoji video uputstvo, ne postoji apsolutno ništa i računovođe sede naučeni da ručno radimo, da ručno popunjavamo, da ručno predajemo. Baš iz tog razloga i na konto grupe koje je malo pre Miša pomenuo, sam ja i napravila taj video koji ima sada, znači na YouTube-u preko 6.000 pregleda. Moram da ti otkrijem tajnu i kolege u mojoj kompaniji su te vrlo gledale i pratile i mislim da si jedna od ljudi koje stvarno ima veliki uticaj na uopšte modernizaciju računovodstva u Srbiji. Da, ali ja ne mogu samo, koliko god se trudim, Ja ću da uskočim, slušam vrlo, vrlo zanimljivu diskusiju i ono što ja vidim iz ove cele priče je, a slika je poznata, ono neko kao ko prati, to su računovođi koji se prilagođavaju svemu, možda je vreme da prestanu da prate nego da povedu. Možda je to tema za razmišljanje o budućnosti računovodstva, možda malo aktivniji odnos i izlazak iz te možda zone komfora koja takođe, ja papire i to mi je super, a neka se neko drugi bori za mene. Možda i to neka poruka za budućnost digitalizacije. To je ljudska osobina, to nije profesionalno, to je ljudska osobina. Tako da protiv toga ne možemo. Oni ko stvarno hoće, zato smo mi u URIX-u, ima tu još mojih kolega koji su došli. Zašto uopšte i napravljen URIX? Ne mogu sama sa grupe, ne mogu sa 2 ljudi, ne mogu sa 3. Dajte se skupimo računovođe između sebe da pomognemo drugima. Međutim, isto poražavajući ono što, da kažem, poražavajuća stvar jeste da mi sad najviše i problema imamo sa tim našim članovima jer toliko očekuju od nas. Od nas 15. Razumete? Zato kažem, to je ljudska osobina, to nije profesionalna, ali dobro, opet kažem, možda treba neko da nas povede, možda treba neko da nam pomogne kao gospodin Tatić koji je prvi prijatelj udruženja, možda nam treba pomoć jer mi smo opet samo računovođe i radimo svoj posao, možda ne znamo druge stvari. Kaže kako najlakše da postanete lider. Nađite grupu ljudi koja ide negde i stanite na čelo. Tako, ja bi dosta smo pričali o svemu i budućnosti i prošlosti i dalekoj budućnosti možda, a ja bi sada možda gospodinu Tatiću za kraj prepustio reč da nas malo upozna sa bliskom sadašnjošću, odnosno ovim novim i ono što nas uskoro čeka vrlo izvesno, što kaže nema dileme da će biti, a još uvijek ne znamo baš kako, to je ova nove izmene poreske amortizacije i problemi u vezi sa tim. Pa evo, gledajte ovo oko zakona o kojima se diskutovalo, činjenice stvarno da se menjaju propisi poreski bukvalno svake godine
I to ne bi bilo toliko sporno kada ne bismo svakom tom izmenom dobili nove probleme. Pre svega u smislu da je neko kroz pokušaj da nešto uredi nije predvideo sve situacije koje nastaju ili mogu da nastanu u praksi, onda se ispostavi da i nakon izmena propisa imamo puno otvorenih pitanja, odnosno spornih u smislu da vas klijent pita za mišljenje, a vi nemate osnov da možete da mu tvrdite ono što hoćete, što vas pita. To iz naše perspektive, nas koji se bavimo poreskim konsaltingom, je nezavidna pozicija u smislu kada vas klijent pita nešto, a vi niste u stanju da mu odgovorite ne zato što ne znate, nego zato što je zakonodavac bio nedorečen i nije predvideo sve situacije i vi se nalazite sada pred pitanjem gde su moguća 2 pristupa ili 3, za koji god da se opredelite i kažete klijentu, postoji rizik da će sutra u Ministarstvu finansija ili u Poreskoj upravi neko da ima drugačiji stav. I onda morate da se ograđujete, da skrećete pažnju na poreski rizik i tako dalje, a to je situacija u kojoj mi ne volimo da budemo. Dakle, mi volimo da damo pouzdan odgovor i da budemo apsolutno sigurni u njega. Sada što se tiče onoga što je ovih dana aktuelno, to je poreska amortizacija i mi smo sada u našem poslednjem časopisu, u našem stripu, gde povremeno kada imamo inspiraciju kroz ilustraciju predstavimo neku aktuelnu stvar ili neku poresku temu, predstavili smo da je nekada to moglo da se radi figurativno levom rukom, a da u današnje vreme vam treba čitava služba za računovodstvo, pa smo se onda našalili i predstavili službu koja ima referenta za stara pravila, referenta za nova pravila, referenta za neotpisanu poresku vrednost i referenta za zasebna pravila. I to zaista može tako da izgleda, jer je sada od jednog postupka koji bi trebalo ili morao da bude jednostavan, napravljena je komplikacija. Sada ta komplikacija uvek postoji u tom početnom periodu dok se ljudi ne adaptiraju na to, jer takva situacija bila i sa pregledom obračuna PDV-a, svi ste bili protiv toga, ali sad više manje to niko i ne spominje. Odnosno, to vam je verovatno umeđu vremenu postala rutinska stvar. Tako da i sledeće godine kad budete radili obračun poreske amortizacije, možda ćete opet moći levom rukom to da uradite, ali sada je potrebna malo veća pažnja i veća posvećenost. Sada, to sam i na našim seminarima pričao, generalno kada se promeni neki propis za računovođe, ove o kojima je Dragana govorila, najvažnije je da se prethodno osposobe za primjenu tih novih pravila. Dakle, ne može, ukoliko neko bude probao po principu rekla kazala ili u letu tako da uhvati nešto, čuje negde nešto i onda ako bude hteo da na takav način obavi taj posao, onda su greške zagarantovane, ali ako malo izdvoji vremena da prouči te stvari, da prepozna koje situacije ima u svom konkretnom slučaju, onda je pretpostavka da će to verovatno lakše da primeni. Naravno, suočavaće se sa problemima, ali uvek morate prvo da pođete od sistemskih pravila, da je razumete sistemska pravila, a onda na osnovu njih da dođete do rešenja u nekim pojedinačnim situacijama. Jer i ovo što sam rekao malo pre, nije sporno da ne može zakon uvek da uredi baš sve detalje i sve situacije, ali bitno je da makar sistemska pravila budu jasna, pa da na osnovu njih rešavamo te pojedinačne slučajeve. I evo, ako hoćete da malo i konkretizujemo neke stvari, jer ima uvek, može da se priča o nekim stvarima, ali ako hoćete i da konkretizujemo, pretpostavljam da ste se već bavili poreskom amortizacijom, to je aktualno nešto više od mesec dana od kada se taj propis pojavio, ali evo izdvojit ću 2-3 situacije o kojima smo sada i pisali u poslednjem broju časopisa. Naprimjer, jedna tehnička stvar koju vidim da postavljaju obveznici kao pitanje jeste da li ona formula koja je propisana može da se transformiše tako da se zasnuje na broju meseci, a ne na broju dana korišćenja, jer ta formula i u brojujucu i meniocu dole ima broj dana. Dole vam je 365 dana, broj dana u godini, a gore vam je broj dana korišćenja. Međutim, koliko sam shvatio, u ovim računovodstvenim programima za obračun računovodstvene amortizacije
uglavnom se ti programi zasnivaju na broju meseci, zato što obračun uvek počinje od Tako je. prvog u mesecu. Ali možemo da promenimo računovodstvenim politikama na dan. Upravo sam to hteo da kažem, zato što kada imate period amortizovanja koji nije 12 meseci, odnosno 365 dana, nego je kraći, 9 ili 6 meseci ili 283 dana, onda vam neće biti isti iznos amortizacije ako formulu primenite na osnovu broja dana u odnosu na broj meseci. Postoji razlika koja naravno nije materijalno značajna, ali postoji razlika i u tom smislu to je ovo što sam malo pre rekao, kad nas neko pita da li može sada umesto 365 dole da stavi 12 ili gore umesto broja dana korišćenja, ako je period amortizovanja od 1. septembra do kraja godine, da li treba da broji koliko ima tačno dana u tom periodu od 4 meseca ili može da stavi 4 kao broj meseci, mi nemamo osnov da tvrdimo da može da se stavi broj meseci. Dakle, iako smo svesni da je razlika materijalno beznačajna i da niko normalan ne bi trebalo da to osporava u postupku kontrole ukoliko bi neko i primenio broj meseci, ali mi nemamo osnov da tvrdimo da možete da stavite broj meseci, već moramo da vam sugerišemo ovo što je Dragana rekla, da idete kontra putem, a to je da prilagodite računovodstveni. Ili ja sam recimo i ostavila, napravila sam Excel stara, nova i tako dalje, ostavila sam da ovo bude u mesecima, ovo u danima, zato što kažete materijalno je potpuno beznačajna. U nekih 2, 3, 7 ili 13 para je razlika. I pritom ta razlika može da postoji samo u prvoj i u poslednjoj godini, zato što kada je cele godine amortizovano sredstvo, onda je sve jedno. A kada je prestupna, onda imamo 366 dana, tu dolazi do... Pa dobro, imamo i taj moment. To baš ove godine. Ova godina. Da. Dobro, ali jedino ukoliko za računovodstvene svrhe ga delite sa 366. Pa nemojte ga delite sa 366. S tim da samo ovde budem precizan, pošto smo o tome dosta pričali na seminarima i pisali u časopisu, u formuli gore u brojiocu piše broj dana korišćenja, ali mi smo objašnjavali da autor pravilnika tu nije bio dovoljno precizan, zato što amortizacija poreska svakako počinje istovremeno kada i računovodstvena i u tom smislu ako je neko računovodstvenom politikom opredelio da mu amortizacija počinje prvog u mesecu, na primjer sredstvo je postalo raspoloživo za korišćenje 20. februara, a on je počeo da ga amortizuje 1. marta, u tom slučaju, prema našem mišljenju, u formuli gore broj dana računamo od 1. marta pa do kraja godine. Dakle, taj element koji se u brojiocu zove broj dana korišćenja bi u stvari trebalo da se zove broj dana amortizovanja u poreskom periodu, zato što je pravilnikom propisano to pravilo istovremenosti u početku, u smislu početka obračuna poreske i računovodstvene amortizacije. I još jedna stvar koja opet više je tehničko pitanje nego suštinsko, u smislu da su moguća dva pristupa, ali i efekat isti, ali postoji neka razlika u tehničkom smislu. To je slučaj koji ste možda imali u 2019. ili ćete imati u perspektivi, a to je da ste, na primjer, u 2019. godini u februaru nabavili neko sredstvo, koristili ga nekoliko meseci, a da ga prodali u novembru, recimo 2019. Ili ćete ga prodati 2021. godine u julu. Suština tog pitanja jeste da li za tu poslednju godinu, odnosno tu godinu kada je sredstvo otuđeno, da li za tu godinu primenjujemo formulu i računamo rashod amortizacije za taj period amortizovanja, ili to uopšte ne radimo, zato što smo otuđili sredstvo, već umesto toga za tu poslednju godinu primenjujemo ono pravilo iz člana 3 stav 7 pravilnika o poreskoj amortizaciji, koje podrazumeva da u godini otuđenja računamo razliku između neotpisane poreske i neotpisane knjigovodstvene vrednosti. Mi smo sada u poslednji broj časopisa prikazali jedan i drugi pristup. Efekat je naravno potpuno isti, to je najvažnije, ali postoji razlika, na primjer, u pogledu načina iskazivanja podataka u ovom obrazcu POA. Ako imate sad ispred sebe onaj obrazac, znate da ima redni broj 1, gde se iskazuje rashoda poreske amortizacije, imate redni broj 2, gde se iskazuje ta razlika između neotpisane knjigovodstvene i poreske vrednosti u godini otuđenja. Ako biste računali iznos amortizacije primjenom ove formule, onda biste u tom obrazcu taj iznos prikazali u rednom broju 1 i eventualno neku razliku pod rednim brojem 2.
A ako biste primenili drugi pristup koji podrazumeva da u toj godini otuđenja uopšte ne računamo amortizaciju primenom formule, nego samo na kraju godine uporedimo razliku između ove dve neotpisane vrednosti, onda će nam se ta cifra pojaviti samo pod rednim brojem 2 obrasca POA. Dakle, i prvi i drugi pristup na kraju pod rednim brojem 3 daje isti iznos, samo što u jednom slučaju imate cifru i na 1 i na 2, a u ovom drugom slučaju imate samo iznos pod rednim brojem 2. Sada je pitanje za koji pristup treba primeniti. Mi smo u časopisu sugerisali ovaj pristup koji podrazumeva da se u toj poslednjoj godini ne primenjuje obračun primenom formule. Znate šta može da se koristi kao osnov za takav stav? U formuli inače prvi element gore u brojevcu zove se nabavna vrednost na poslednji dan poreskog perioda. Vi ako ste otuđili sredstvo, vi na poslednji dan poreskog perioda nemate to sredstvo i samim tim nemate tu nabavnu vrednost. Dakle, nije to zbog toga propisano, ali može da se koristi kao osnov za primjenu ovakvog pristupa. Dakle, naš je pristup, ponovit ću još jednom, na primjer, ako ste u 19. i kupili, koristili, onda otuđili sredstvo, onda za to sredstvo uopšte ne biste računali amortizaciju primjenom formule, nego biste samo izračunali razliku između neotpisane knjigovodstvene i poreske vrednosti. Pošto ste za računovodstvene svrhe biste svakako radili obračun amortizacije, vama će se pojaviti razlika između neotpisane poreske koja bi bila jednaka u tom slučaju nabavnoj vrednosti i ove knjigovodstvene vrednosti i ta razlika bi vam se priznala kao rashod amortizacije i bila bi iskazana pod rednim brojem 2 ovog obrazca POA. Evo, to su, mislim, ima ako hoćete, ako imate neko pitanje, možda možete da postavite. Jel imamo vremena možda za koje pitanje iz publike? Na kafi. Jedno brzinsko. Kad će kraj, jel? Hvala učesnicima panela. Hvala te. Nadam se da je bilo korisno. Hvala vama na vremenu da nas slušate. Hvala Data Labu na pozivu, tako da kafa je ispred pitanja, tamo smo ako nešto ima.